kažem, stvarno sam imao dio mladosti svoje, to što sam prva sam što rekao što mi bilo lipo. Ali on bio takav ranije. Da li ga ti poznaš takvog ranije ili se nešto i njemu desilo u sklopu glave? Nije bio, znači, iz mog poznavanja, znači, iz mog sjećanja kakav je bio sabi, da bi ja tebi kažem 100% točno, da se sitim svega, treba bi tu sisto ono s ekipom koji smo mi tada trenirali kod njega, i ono da mi pričamo, pa da ti stojiš tam, pa bi se mi sitili pričali, zajebavali ovo. Ali iz ovako sam kad razmišljam, iz mog primjera, znači, priča je ono, nije nikad bilo u toj mjeri, priča je neke avanture nam iz nije nikad spominja tu gerilu, priča nam je neke avanture, sićam se, iz favela brazilskih, ali ništa to nije bilo u mjeri ko što su sad bile anegdote, da. Nego je to bilo ono, čak jednu anegdotu, ja mislim što je pričao iz favela je priča i nama. Ja mislim da sam čuo, vidio negdje u videu, neku, kako je naučio nekoga pištolj očistiti ili nešto, pa policajci izbacili dan nakon iz favele, rekli im da otiđe ća i to. Da, bila je ta neka anegdota. Da. Mamo, tako nešto je, tu je neku priču priča i nama, tu se sićam, ali ove neke druge priče, da je pretežito pričan, ne sićam se. Pričanje neka iskustva iz Tajlanda, pošto sam tada, ono, tada smo mi svi trenirali tajlandski blok kod njega, pa pričanje od, ono, sad mislim da nije istina, od meću gdje radija meć samo sa laktovima i kolenima, je to ono malo posolje, ali nema veze, ono, bilo nam je tada je nama to bilo, razumiješ, kad mi to čuli, ono, hranilo nas je. Da. Ali van toga neka ludila, neka nenormalna, ne znam, ali ono, malo te za te komando se i to mi je priča stvari šta je radija i tako to, ali ništa u mjeri kako je to sad išlo. Sad ću ti reći što smo pitali za sok sak da nađem, mislim što su rekli. Kaže jedno pitanje za sok sak tehniku, hoće li upotrijebiti pošto je ta tehnika patentirana i ako hoće, koliko košta licenca za korištenje iste? Tako da. Ne, ja isto, ne možemo poreći da nije nekad to dobro pogledati ovako za, jeli, za opustiti se, za nasmijat se. Jeli. Ali eto, napravio to što je napravio sam sebi. Vidite. Otišlo je to, otišlo ono, gotovo je tu više, nema nikakvog spasa, ne mislim, iskreno ne razumijem trenutno zašto još se toliko bori, trsi i objavljuje videa i to, jer koliko ja vidim u tim videima, po komentarima, zadnji put kad sam otvorio, to je opet ono sve hate, i ako ono, više to nije hate, to je samo, samo sprdanje, izrugivanje, tako, ono, ne vidim poantu više niti toga. Kada ja sam objavim video na YouTube-u i od 100 komentara, 99 komentara je da sam debil, glupan idiot. Da, i sve blok. I sad objavljujem kao i dalje video, ono, izgleda kao da ta videa se doslovno samo gledao ljudi šta čekao, šta će on objaviti, da bi se rugali sa njim i ništa drugo. Pa da. Ovaj, kaže, pitanje za Plazu, šta Plazu misli, tko je stvorio stvoritelja? Znači on kaže o čemu se radi. Ne, to si ti, znači kad mi neko gostuje koji je blizak Bađunu, to ti je gotovo, to ti je, samo emisija se može voditi o Bađunu, ništa drugo ja ne moram raditi. Da. Eto, i to je ono došlo, kažem ti, u jednu ruku, ono, mi je žao, ali u drugu ruku ono vidim da ono, usraga je jebi ono. Da, Boga. Nema lipe rič za to reći, ono, usralo i to je to sad. Da, ajmo dalje. Ovaj što kažu za iste pare, ali evo ovako. Ko te oduševio i razočarao u tom poslu? Ili imaš li osobu koja te razočarala i oduševila u svome poslu? Pa, ili neko ovako iz javnog života kog se upoznao sa strane, ali? Pa nemam pojma, stvarno, do sad, nemam, no, nisam se svima njima da se spomenem svaki dan, da ovo ono, ali od ovih svih
poznatih boraca, profesionalnih, što znam da sam ih upoznan, su trenirali sa mnom ili u takvom nekom smislu. Znači, svi su stvarno bili pra mene ludilo, konkretni, super, htjeli pomoć, niko nije učinio ništa, niti loše, bezobrazno, da je mogao ostalo razočaran. Stvarno, no, ne znam, nemam ništa loše reći o dikom, ono. Da, da. Razmišljam. Ali ne pora niko napojeno. Ne, ono, stvarno, svi su, ono, okay, da. Najnormalniji ljudi, ono, ko s bilo kim s drugim, tako i sa njima, eto. Ako ne imaš nikog, reći ćemo Petraka, eto. Eto Petrak. Da, ono se ko se ne Petra. Petrak je kriv za sve. Sada što držao na uši u kapi, jebi ga, ne možeš. Ovaj, recimo, koje se kilaže najbolje osjećaš? Evo sada. Sada imam, bija sam se nabija jedno vrijeme do 135 kila. To je previše, to mi ne treba. S tim da sam i tada trenira svaki dan, radija bi uru vremena kickboks, ali to je ono, tu mač malo, to ono samo pumpanje utega bi to i to. A sada ovako između 125-130 kila, stvarno mi ludilo, imam, to sad ima nekih 128-130 kila, kao koji dan, koliko vode se nalijem, koliko pojedem, ali sad se osjećam ludilo i nisam još krenja raditi jako kondiciju, da još malo mi kile padnu, ali ok, tu negdje sad dobro, vidit ćemo. Vjerojatno će idući meć ući s nekih 120-125 kila negdje između. Da. Nije, nema plan sad, ali ono, znači cilj je samo da kondicija bude kakva treba bit, i ako hila koliko imam da imam, to je to. Da. Ali sad sjećam, tako reći, moć, eksplozivnost, sve. Da li bi ikad prešao u MMA? Pa trenutno ne. Trenutno ne, mislim da već zarađujem jako dobar novac, ono, nema se šta bunit. Ako sve bude išlo u nekom planu kakvog imam za sad, i neke, ne mogu sad pričati o nekim stvarima koje su dogovorene, ali nek sve otiđe kroz idućih pola godine, godinu dana kako ja želim, ja ću zarađivati iste novce po borbi koliko zarađuju UFC-ovi, ono, teškaši i šampioni. Tako da, normalno, računajući Conor McGregora i Khabiba, šta znam, 20-30 miliona, ali stotine tisuća eura, ono, tako da, što se tiče toga financijskog dijela, je trenutno, znači, market za kickboks i MMA trenutno je veći u MMA-u, to je neupitno, imaš više organizacija, više prilika, više svega, to je neupitno, ali što se tiče novaca, ako ti dođeš i u kickboksu i MMA-u do vrha toga sporta i napraviš neko ime od sebe, nešto, mislim, ono, više manje isto, a sad jedino je razlika taj neki period između toga vrha i, ajmo reći, sredine, puno plaćeniji si više, možeš biti plaćeniji više u tipa UFC-u ili tako negdje, nego što ćeš biti možda u kickboksu. Da, da. A to plus stvarno volim stand-up borbu, privlači me stand-up borba, znači, ono, ne volim taj dio hrvanja toliko i to u MMA, ako MMA bi bio zanimljiv stvarno kad bi ono pustili totalno ludilo i nasilje na podu do kraja, ono, od headbata, kolina u glavu, laktova od gore i svega, onda bi ono rekao, idemo. Ide ludilo, ide i gotovo onda. Ali u tom slučaju, kad bi se to sve dozvolilo, onda i taj dio sa džuđicom i hrvanjem i svega toga pada u drugi, ono, nije to više toliko izraženo, bar mislim da ne bi bilo toliko izraženo. No. A ja taj dio što se tiče, znači, hrvanje i džuđicu, ono, poštujem, smatram da valja, da je, ono, nema tu šta smatrati, da ne smatram, ono, valja je djelotvoranje, to je dokazano, ali ono, ja ga ne volim raditi, ono, nisam fan toga. Tako da, draža mi, ono, samo stand-up borba i, ono, namo reći, tvrdo. I volim taj moj taj. Prije kad minja bi se prebacio u boks ili tako nešto, nego što bi otišao MMA, ali
S druge strane, opet nikad neću reći nikad sad. Za 2-3 godine će se šta promijeniti, hoću... Da. Radi nečega se otići u Ameriku, probati tamo, svidjeti mi se šta će se promijeniti, kako, šta će se desiti. Ne znam, znači, neću reći sad, ja neću i gotovo, to mi se ne sviđa. Ovo sad samo govorim u ovom trenutku, sad je trenutno tako i tako mi je neko razmišljanje i ono, oči su mi uprete i ono, cilj je ta glory titula. A sa šta će biti za 2 godine, vidit ćemo, ali trenutno ne. Vidit ćemo, da. Da. Ajde, pre sam kraj, je li Grša još aktualan kod tebe, ili? Os Grša je on. Ja njega zovem brat Grgur. Ne zove se Grgur, samo da znate tako ga zove. E, ona, uglavnom, brat Grgur, čujem se sa njim više manje svako 2-3 dana. On inače čovjek kojeg je najteže dobiti na mobitel, znači da bi neko da poziv, zovi jednu osobu, siguran sam se neće javiti. Da. Da. On ne bi bio onaj Joker zovi, ali? Ne bi se javio, nema šanse. Da. Ali čujemo se redovno, šta ja znam, ono, stvarno ono, mogu reći da smo postali ono, stvarno dobri prijatelji i... Ono, van toga što podržavam njegovu muziku i sve što ono, što radi, što ja volim, ono, ono, stvarno smo super prijatelji i mislim da on ono, na putu da bude jedan od najvećih balkanskih trap rap izvođača. Mislim da može raditi ono, užasno taj tvrd ulični zvuk, ajmo reći neki old school, na najvećem nivou, najbolje od svih, to je ono, ja mislim, već dokazao. I mislim da može uz to raditi ovaj neki moderni trap zvuk sa ono, na isto, na jako visoko nivou i ono, da može oboje. Ono, sam možda sam subjektivno radi toga, jer smo nas dvojica stvarno super, pa znam šta sve radi, pa znam cilu tu pozadinu iza, pa možda radi nečega toga više to cijenim, ali to je moje mišljenje. I drago mi je neki dan zadnje što sam pričao sa njim, nešto što bih htio reći, drago mi je da izašla ova Billboardova ljestvica za ovo čudo za Hrvatsku i ono što su izašli, ono da su prve pisme te koje jesu i kako su poredane i sve. I drago mi je zbog Grše i zbog 30. zone i što su završili na toj ljestvici, bili su i ko i, haj, i oni Hilson i ekipa su završili kako Kukuse. Oni i ono i jer vidio sam u novinama ono članke šta to sluša hrvatska mlade, što ne valja ovo ono i ono to mi baš ide na kurac jer ono sa to nekom spikom ka mi smo kulturnjaci neki klape po cijele dane slušati tako to ne. To malo ide na živce ono tako da drago mi da je to izašlo, jedno da se pokazalo šta se sluša u Hrvatskoj i ko su zapravo trenutno stvarni umjetnici koje svi prate i koje svi puštaju u autu svakodnevno i koje znaju i koje podupiru, a ne samo ove neke radio hitove koje zapravo ne sluša niko nego moja baba jer ne zna upaliti ništa na YouTube osim toga. Da. to me ispunilo srećom, eto. Da. Ajde za kraj, je li dalje se držiš onoga svadba od 400-500 ljudi čim prođe ova korona? Brate, jesam, samo znaš šta, za tu svadbu kako sam zamislio to šta će to sve biti, brate, treba će meni tu pun kurac para. Nisi o tom prije razmišljao, ne? Znaš, treće, živim sam da ću ja drati u svoji glori titulu prvo, da bi ja to mogao. da. Kako je to krenilo, ka, malo ovo, malo ono, malo ovo, malo ono, skupi se to. Ali, ono, šta ja znam, želim, van toga svega želim ono da to bude, osim dan za pamćenje, ono da bude, znači da svi dođu, da se svi zabave i da sve bude, da ono svima bude nenormalno dobro. Ono. Van, meni će sigurno biti dobro, ali da. Da svima skupa pruži nešto ono što vam reći nisu prije nikad doživjeli, ono da svima stvarno svima bude ono nekakvo iskustvo. Eto, pa ono, dan za pamćenje, dan za pamćenje. Napravit ću ga jedan put, ali jedan put kad ga napravim da bude kako treba. Ono. Ko bi ti bio band? Ma, Eda je jedan.
brate, ima tu od rap, trap, do dalmatinski, jo. Dalmatinski hla, pa ima tu izvođača poprilično. Je li bija Dalmatina? A slušaj, ima i od njih pisama koje želim da se izvedu. Aha, razumno. Znači svi bi došli, ne. Znači da, to bi bio mix svega, na jukebox. Da, da, ono, normalno, ja sam fan toga repa, trepa, volim i rock, ono, volim, zavisim na trenutke, ali ono, bilo bi svega, ono, bilo bi ono, doslovno, od cajke do ne znam čega. Da. A, no, a zastavu nosi Ratko, ili? A zastavu, a to ne znam, to će to će rale će to. Ne. Jednog čovjeka da uposne tamo da bar jaktari maš okolo, jeba. Dobro napir, hned. Da. A iznenađenje večeri, meč između Hrgovića i Babića. Nasre sale. Ova ideja, brate. Dobra ideja, da. Dobro. Ništa, evo, došli smo do samog kraja. Hvala ti puno na, evo, na zanimljivom razgovoru. Tako da, ja se nađu da će biti prilike još svakako da se čujemo i vidimo ovako uživo. Ako dođeš, mislim da ako dođeš, kad dođeš u Hrvatsku. Tako da, eto, hvala ti puno na gostovanju. Ništa, hvala tebi puno, evo. Pozdrav svima koji ovo sluša, ove gluposti. Da, i studiju režiju. Uvijek 17, nadam se da se osjećate bar malo pametniji. Ako da. Nije, šta ste očekivali? Da. Eto, ovo, to je bilo to.